Ako bih otkrio vremensku mašinu, pa mogu stalno da se vraćam u prošlost. Verovatno bih živeo od kladionica, brate, znaš, vratim se dan unazad, popunim tiket, brate, sutradan dobijem i to je to, ne moram ništa drugo da radim. Ali bih svratio i do Vuka od pre 20 godina, znači 19-godišnji Vuk, da mu ispričam ovih 6 stvari. Vrlo važnih stvari, životnih iskustava, filozofija životnih, koje mogu mnogo da unaprede. Obzirom da to nije moguće da se pojavim sebi, bare mogu da se pojavim nekima od vas. Neki imate 19 godina, neki imate manje, neki imate više, ali su ovo neke univerzalne vrednosti koje svako mogu da pomogu. Tako da, pre svega, krkni taj subscribe, zaprati ovaj kanal i idemo da pričamo o ovim važnim stvarima. Prva ozbiljno važna stvar o kojoj treba da pričamo je da je mnogo bolje više slušati nego što pričaš. Iz mnogo razloga. Prva stvar, mnogo ćeš više naučiti. Ja sam nekad bio opterećen time da svima sve ispričam, da im ispričam o svojim strastima, da pohvalim sebe, ali više da bodrim sebe. Dakle, nisam nikad bio lik koji se svesno hvali, ali na kraju tako ispadalo, jel da? Pričaš stalno o svojim stvarima, ja. U jednom trenutku shvatio sam da je mnogo bolje da što više slušam i da što manje pričam generalno o svojim dostignućima i drugim stvarima, a da će moja dostignuća i sve ostalo da stignu na pravo mesto i da će dovoljno ljudi da pričaju o svemu tome, ne moram još ja da podgrevam to, a i može da se postigne kontraefekt. I još jedna velika vrednost slušanja je u tome što će ljudi mnogo više da te gotive. Znači, kada slušaš nekoga šta ti priča, bez obzira da li deli sa tobom svoje događaje, vrednosti, dostignuća i sve ostalo, totalno je nebitno, samo je bitno da ga slušaš i on će tebe mnogo više gotiviti, bit će skloniji da kaže da si ti gotivan lik. Slušanje je stvarno jedna velika veština i mnogi, pogotovo u današnje vreme, ne znaju da slušaju. Druga stvar, brate, disciplina. Dakle, disciplina pre svega gradi samopoštovanje. To je jedna najvažnija stvar koju treba shvatiti. Bez discipline ne možeš da postigneš ništa veliko. Iako, pogotovo u današnje vreme, ljudi misle da postoje prečice do raznih stvari. Postoje kao prečice do fit tela. Pukneš se i kao imaš mišiće. Ali fit telo nije telo koje ima mišiće nužno, već telo koje će da traje dugo, koje će dobro da služi, koje neće da boli, koje neće da se kvari, a to se pokazuje kroz vreme, a ne u trenutku. Znaš ono, kad si klinac pa si zelen, pa se pojaviš negde, vidi se da nemaš ni samopouzdanje, nemaš ni neko svoje ja, tu si samo da slušaš i nije ti lako da se izboriš za svoje mesto u društvu. Ali onda posle nekog vremena, pogotovo ako imaš disciplinu, ako dan za danom radiš na svojim ciljevima, na svojim projektima, na sebi, ako stičeš iskustva, ako imaš iskustva u društvenim odnosima i u svemu ostalom, vremenom menja se to nešto što se ne vidi nužno na licu, ali to ti daje stav. Ja kažem da je to neki deo ega, dakle to je tvoj stav, kako ti izgledaš, koliko imaš samopouzdanja i sve ostalo. Zamisli neku odraslu osobu koja za sebe kaže u nekom trenutku ja sam takav, brate, ja odlažem stvari, ja malo krenem i onda, brate, odmah odustanem, ne mogu ja da ostanem na zadatku, bla bla. To je iskreno mišljenje o sebi i ono se stvara zato što nisi imao discipline. Daš sebi neko obećanje, to te drži 5-7 dana i onda iskuliraš, brate, i posle 10 takvih stvari šta kažeš? Pa ja sam takav, ali naravno u jednom trenutku krene čovek da žali. Sa druge strane, spremnost da iz dana u dan radiš neke obične stvari, da se malo po malo, ali nevidljivim koracima, bukvalno okreneš se 5 dana za sobom, izvališ da se nisi uopšte pomerio, tako da se pomeraš ka cilju. Ako si na to spreman, vrlo verovatno da će u jednom trenutku stvari ozbiljno da se dešavaju za tebe i da ćeš imati još više discipline, mnogo više samopouzdanja, mnogo više samopoštovanja i onda realno kada pogledaš sebe ili kad te neko pogleda, predstavljat ćeš jednu ozbiljnu individu. Sad nam dolazi vreme raznih obećanja. Svi znamo da 1. januara svi od sebe očekujemo ovo ili ono. Znaš od 1. januara ću da promenim ne znam šta, da krenem da radim ovo. Šta ti sebi obećavaš od 1. januara, napiši dole u komentaru. Političari obećavaju dosta od 1. januara. Stalno nešto će da se dešava od 1. januara, oni ljudi dođu 15. januara na posao. Znači ništa se ne dešava od 1. do 15. januara. S tim promenama u vezi napravio sam projekat 1.1. Tako se zove, dakle, stvar može se zvati izazovom ili ne znam čime. U svakom slučaju, projekat 1.1. služi da se udružimo svi zajedno. Ja ću napraviti 31 video za 31 dan januara. Prvih dana ćemo polako da uvodimo neke navike, sledećih dana ćemo da napravimo i neke izazove sebi koji se tiču kretanja, koji se tiču ishrane i tako dalje. Uglavnom, 31 dan januara, svaki dan video od mene i svaki dan da
gori Viber grupa. Dakle, da bude prepuna grupa, da ljudi stalno bodre jedni druge, da drže jedni druge accountable i da jednostavno tokom 31 dana januara poštujemo neke rutine, neke rituale, da radimo na sebi, da radimo na svojim projektima, da neke stvari promenimo u svom životu i da podignemo svoj nivo energije, samopouzdanja, discipline, metabolizma, mnogih drugih stvari. Prvi link u opisu profila priča više o tome, a mi prelazimo na stavku broj 3. Samo 1 sat rada pod punim fokusom mnogo više vredi nego ceo jedan dan rada na 500 stvari odjednom, 1000 nevažnih stvari, 1000 ometača i tako dalje. I ova priča može da se skalira na bilo koji nivo. Ja najviše volim da kažem da za jedan dan, skroz fokusiranog rada, ono monk mode, bukvalno, da nema ničega drugog osim tog projekta, možeš da postigneš mnogo više nego što ćeš recimo za 2, 3, 4 nedelje da postigneš tako što ono radiš kad ti padne na pamet, radiš kad stigneš na toj nekoj stvari. Znaš, ono, uvek ti je lakše da odradiš lakše stvari, da proveriš mailove, da izodgovaraš na poruke, da uradiš ne znam ni ja šta, a najteže stvari, pogotovo koje zahtevaju kreativni rad, uvek ćeš odlagati najviše. Ovo sam provalio pogotovo od kad se bavim kreativnim radom, od kad pravim digitalni sadržaj, od kad kreiram kontent za vas, kako ovde, tako i na Instagramu. Uvek ću biti sklon da odložim te neke stvari, pogotovo neke projekte kao što su digitalni proizvodi, kao na primjer projekat prvi o kome sam vam pričao. Naravno, te stvari nastaju zato što imam ove modele u glavi, zato što znam šta radim u ovim trenucima, ali opet treba znati ovo i treba se u raznim trenucima odvojiti, fokusirati se, uzeti telefon i frknuti ga negde daleko od sebe, isključiti sve ometače, završiti tu jednu stvar. Onda dolazimo do jako važne stvari u vezi treninga i ishrane koja kaže da trening, ishranu i sve slične stvari, dakle suplementacija, razni režimi i tako dalje, sve to treba da bude postavljeno samo u pravcu održivosti, dugovečnosti i funkcionalnosti. Da budeš fit deda, ali ne deda sa 90 godina. Svi drugi pristupi nisu preterano održivi i mogu da te odvedu u pogrešnom pravcu. Ja sam prvo imao lekciju iz profesionalnog sporta, dakle želeo sam da zarađujem od svog tela, svojih performansi i tako dalje, igrajući košarku. To možda jeste dobro za onaj promil ljudi koji zarađuju milione, mada i u njihovom slučaju sve više ljudi poznajem koji su deda sa 50 godina, bole ih kolena, bole ih leđa, nije to više taj život i onda da li ćeš da traduješ svoje telo za milione ili ćeš probati da zaradiš milione na drugi način, ne znam. Ja sam se toliko lomio da podignem, ne znam, trzaj od 100 kila i kad sam to uradio još onako sa koracima unapred, bukvalno se desio taj moment, aha, super, ali ima kineskinja od 45 kila koja trzne trojku, tako, i to u okviru normalnog treninga, nije takmičenje. Bodybuilding je jedan od najekstremnijih pristupa, oni stalno nešto bulkuju, pa katuje, stalno dižu težinu mnogo, pa onda se raseku skroz da budu što izdefinisaniji, gore, dole, to najčešće pravi ozbiljne poremećaje i u metabolizmu i uopšte odnosu prema hrani i svemu ostalom i onda se to prenosi na obične ljude koji kao žele da malo bolje izgledaju, a sve to može da se složi mnogo pametnije, mnogo bolje i da bude održivo, da bude kako treba. Postavljaš održivo, ne gledaš kad će rezultati da dođu, nego ni ne čekaš u stvari, nego samo uživaš u procesu, rezultati dođu, ti ni ne osjetiš da su došli zato što treba onda još da dođe. U prethodnom videu sam dosta o tome pričao, tako da ukoliko nisi, baci pogled. Stvar broj 5, iskrenost, otvorenost, asertivnost. Ja mislim da za to nema alternative na ovom svetu i da ljudi stvarno žive u iluziji da mogu tako da nit smrde, nit mirišu na 100 strana. Ja u nekom trenutku sam to shvatio, prestao sam totalno da lažem, prestao sam da foliram, krenuo sam da ispitujem sve stvari u koje sam ranije verovao i negde da zastupam svoja mišljenja. To je naravno oteralo neke ljude od mene, zato što neki stvarno nisu spremni da čuju kako stvarno stvari stoje, nego onako u nekoj površnoj priči žive iz dana u dan i kao eto, ne čuju nikakve loše vesti, ne čuju ništa što je konkretno. Moje lično mišljenje je da treba biti otvoren, treba biti iskren, treba biti direktan, treba imati neke svoje core vrednosti koje zastupaš i od kojih nećeš da odstupaš, pa ako se to nekom ne sviđa, verovatno da je to neka dobra selekcija za tebe.
sebe. Iskrenost je po meni vrednost broj 1 i ukoliko si čovek koji kad nešto kaže, to i ispuni, ljudi će mnogo da te cene, mnogo ćeš bolju prođu u životu imati i samim tim mnogo bolju perspektivu da se nađeš u dobrim pozicijama, u dobrim pričama i u srećnim pričama, dobrom okruženju. I za kraj, briga o tome šta drugi misle i dokazivanje drugima na bilo kom nivou zbog bilo čega uopšte nije zdravo. 2 nedelje nakon što umremo, ljudi će da prestanu da pričaju o nama. 6 meseci posle naše smrti, bilo ko će i prestati da nas pominje. Bukvalno se to neće događati i onda kad premotaš stvari unazad, razmisliš malo zašto sam ja uopšte mario šta ovi ljudi misle, da li oni misle da je to okej, zašto sam se ja njima dokazivao uopšte, mogao sam samo da idem prema nekim svojim vrednostima, da pratim neku svoju putanju i da sve to bude neka moja priča. Mnogi su se zarobili u svom životu prateći tuđe vrednosti, pokušavajući da impresioniraju, na primer, svog ćaleta, svoju majku ili, ne znam, brata, sestru, ili da okruženje misli da je to u redu, ili da drugi misle kako je on car, ali na kraju, kad su došli do sebe i razmislili da li sve to njih ispunjava ili ne, shvatili su da su mogli celu stvar da postave i malo drugačije. Mada ne mogu da kažem da do ove poslednje vrednosti ikada mogu da dođem do kraja, svi smo mi neke bakterije koje žive zajedno, koje zavise jedne od drugih i što više se odvojimo od tog nekog kolektivnog momenta da impresioniramo jedni druge i tako dalje, mislim da ćemo bolje da prolazimo kreirajući svoju priču, jer onda kad kao sopstvena priča koja je maksimizirana učestvujemo u bilo kom društvu, u bilo kom kolektivu, mislim da je to najbolji način da taj kolektiv bude kvalitetniji, uspešniji i tako dalje. S time završavamo ovaj video, drugari. Vidimo se ovih dana. Prvi link u opisu profila za projekat 1.1. Vidimo se.